Pod pokroviteljstvom grada Vranja, a u organizaciji udruženja Dokument 06 pozorišta Bora Stanković i dopisništva RTS-a u pozorištu Bora Stanković u Vranju će od 22. do 24. decembra 2019. godine biti održan 16. Međunarodni festival dokumentarnog filma Dokument 2019. Na ovom festivalu biće prikazano preko 10 ostvarenja, a jedno od njih je dokumentarni film o Živojinu Isakoviću Čokaliji, Kude je taj Niš, iza koga stoji Niška City produkcija. Ovaj film na programu je prvog dana festivala, a ulaz na sve projekcije je slobodan.